Kovačevića. Mene požuraš i sad... Požuraš, kasniš 30 minuta, ali ne vezaj. I ćao ljudi i dobrodošli svi u moj novi video na ovom kanalu. Danas Pablo i ja vozimo. Idemo po majmuna. Idemo da upoznamo Pabla sa majmunom i mene, pošto ja se nikad nisam upoznala sa majmunom. Ne. Pablo, padaš mi. Inače, samo da napomenem da sam ja bolesna. I da gospodin nije teo da pomeri taj susret i da sad ja moram da idem bolesna. Izjasni se odmah. Ja je teram ljudi da snimamo svaki dan klipove. Da, mene mislim. I to je izjašnjenje. Lomao. Doživljavali smo 1000 stvari sa Pablom, ništa nam to nismo snimali. Pablo je debil. Lomao. Nikada šta ti on rekao. Inače pravi haos, grize sve živo. Ceo Janko veš je završio u njegovu korpu za spavanje. Vodili smo ga u galeriju, kupovali smo mu stvari. Igra se sa drugim stvarima, ne igra se sa svojim igračkama. Pablo, izjasni se. Tako da, ljudi, krenuli smo ka majmunu, pa vam se javimo kad stignemo tamo. Ćao. Već sam ga videla, nismo snimili onako zvaničnu reakciju, ali sad ćemo prvi put prići, da se jako bojim, jer vidim kako skače na Janka. Evo ga majmun. Ja neće ovo jesti. Neće, uzmi ga slobodno. Pipni ga slobodno, pomazi ga. Uzmi mu ovo. Drži ga s ovim, mene će da pojede, kad vidi mene, odme je ljut. Boli? Boli? A on osjeća sad da si ja boje, ne razumeš. Boli? Ključno je došao kod mene, molim te. Majmune! Čoda? Lomao. Čoda. Tako se zvao. Da. Čoda. Pazi, poješ će te. Gde si bre? Nemoj da ga dražiš. Ja našao neki pomfrit. Gle. Nije, to je ovaj. Ja me neću ujesti. Neće. Kad mu daješ, neće, kad mu zimaš... Voli! Vidi! Opa! Vidi! Zaznala sam ga, nisam mu ništa dala. Poli, ko ti to prevario? Ko ti to prevario, Poli? Pa se češi mi. Na sedem, tu neće mi ništa. Da, neće, ali drži ga pri sebi ga drži. Voli! Evo, vidiš? A, otima mi! Uzet će on sam iznutra. Evo tako, vidi. Neka, neka. Ispaš je to. Nema veze, neka bre. Tamo neka je. On misli da će da mu o***** poještjate. Pazi. E, daj meni jednu. Izvini, jebik. Pokupit ćemo. Izvini, Poli. Ne. Poli, izvini. Evo, ruka pomirenja. Ruka pomirenja, Poli. Daj, ajde, neće ti ništa. Izvini. Ajde, daj mu. Izvini. Ali morate da vidite vi tu facu, ljudi, kad se on naljuti na Janka. Vidite, vidite ovo. Izvini. Ne. Vidite vi tu facu. Izvini. Mrzite najviše na svetu. Izvini, majmune, šta ti je? E tako, ajde, bravo. Oooo, e sad uzmi. Hoćeš? Poli! Gasi tamo. Ja ga mazim. Gasi zvuk, ajde. Neće mi ništa više. Hoćeš? Ništa mi uzima, molim ti, ne mogu da verujem. Preslatko. Poli! Kak? E, mrzite, nećete više. A mene kad mi stoje tako na glavu pojeo bi me. Čekao je sa mnom dobar, mene nije ni jednom ujeo. A tako kad otvori usta, Poli. Gledaj što ga pipkam ko čovjek. Kako se okrene. Poli, dođi. Daj mi rukicu. Daj mi rukicu. Vidi. Neće više ne slušati. Ja te ne bih slušao kad bi mi pričala hoćeš, hoćeš, nećeš. Pa bukvalno. Si bre. Daj mi rukicu. Gde si? Ođi. Dođi. Dođi da piješ sokić. Hoćeš sokić? Ja vidi. Ja moguće. Nagni mu. Nagni mu samo. Moguće ovo. Koji kralj? Ej. Vidi nokte, molim te što ima. Hajde se mazi. Mazi ga, mazi ga. Ja, dus. Ajde, stavi ga kod sebe. Sad ćemo, dobro. Pile, vidi ga. Ja sve gazim ovo. To će sve sve. Ej. Pozi tako. Joj. Dobro, izvini. Nemoj se, bro. Evo ga, majmun. Lomao, majmune. Jel bi znao da drži kameru? Ajde ga pitamo. Aaaa, ko je to? Češ da snimaš logove, da ti otvorimo kanal YouTube.
Pozdrav ljudi, majmun ovde. Majmune. Srce, vidi ga. Kako si mi le... Izvini. Boljiš je, mama pre me pomerla, ne! Samo mene! Ljudi, imamo jedan mali problem, tamo smo krenuli... Istina. Tamo smo krenuli da snimamo sa zmijom. I zmije nema. Pobegla je. I negde je u kući, inače ja se jako bojim zmija. Mislim, bojim se. Bojim se mali zmija, ovo se baš rije. Vidi. Ovo stavljaš mi u oči. Uglavnom, nema zmije. Tražimo je već pola sata. Ja čuvam bebu. I tako, nema zmije. Janko je bukvalno gledao sve krevete, sve, nema ništa. Nije ušlo ovaj prostor između ovog. Nema, ja sam gledala. Zamrzivač, ali ne vjerujem. Gledala sam to. Lijepo, vidi se. Da, vidi se, ja sam pogledala. Ne znamo što da radimo sad. Sle zmije. Jel moguće da se ovo dešava? Da sam iz rep zgazila, ne znam što da se zgazila. Evo, evo ga krokodil. Ne znam. Ne mi slučajno. Evo ti. Vrištaću. Ali samo ga uzmi ovako, vidiš? Ništa strašno. Lmao. Lmao, lmao, lmao. Plus je zmija pobegla, znači ne znam šta je gore. Pipni ga, šta ti je? Da, uzmi slobodno. Evo nas ljudi sa krokodilčićem i sa iguanom. Pogodiš, plaću. Dobro je, idi. Idi, Brana, a? Znači pobegla je zmija. Daj te stajem na glavu. Ne slučajno. Šta ti je? Ali ovako nemoj tako da je stiskaš. Nije ti ovo Kinder Bueno. Daj, daj. Nemoj tako da mi stavljaš. Dobro, daj mi. Oči ja dozem onog nemirno. Bojim se. Što? Uzmi ga. Pokažemo ljudi, ima ovdje tri krokodilčića. Ali samo da vam kažem da je ovaj najveći, najnemirniji. Vidjet ćete kod Janka u klipu šta je radio. Da, debil, mali... Uj, lamao. Zatvaraj ovo. I sad vam pokažem zlatne ribice, jedna je slična kao moja, koje su preslatki. A zmiju ne smemo diramo jer je jela. Da, e da je zmija, ali ne smemo da je diramo. Da, pojela je miša. Ovo je koja vrsta? Pevajući papagaj. To je pevajući papagaj. Pevajući papagaj, a ovo... Ovo je kakadu. Jel smijem da mu dam prst? Može, slobodno. Neće da me ujedi? Neće. Kakadu. Prekini. Ovaj iguana jede šargarepu da snimim i to i da završem vam klip. Ajde. Šta otvara usta? Ona mi je favorit za danas. Ne da je favorit. Bukvalno, ali bukvalno sad. Ljudi, jel vi znate da mi i dalje nismo našli zmiju? Hvala malo. Hvala baš. Ljudi, to je bilo to za danas. Imali smo vam za majmun. Ništa, ajde. To je bilo to što se tiče ovog videa. Mi se nadamo da vam se svidio. Ukoliko jeste, obavezno ostavite like na Instagramu Ana Lazarević i Stefan Janković CH. Htio si da kažeš Ana Lazarević CH, šta? Ali Ana Lazarević 2. To je bilo to. Subscribeujte se na naše kanale, a mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ćao! Pozdrav!